predamo vam mural, sva što ste nas podržali i što ćete biti čuvari našeg murala do Kruševca, do dana 125. motorizirane brigade. Hvala, opće, na kraju Bogu pomoći. Daj Bože. Izvolite sve najbolje. Najdirljiviji detalj na ovom muralu koji smo radili je bio, ja sam tu priču pokušao više puta da ispričam ovde i da napišem na muralu. A igru slučaja kad smo bili na kraju, spala je tokom svih ovih dana kada smo se družili, počeo da radi se malo sa Bijaksom. Ja sam napisao ovaj deo priče tu i onda je on rekao, da ja da popravim ovde. I mi smo svi stali i uhvatili njega kako on priča tu priču na granici našoj gde Bože Radiću, mlade srpska deca pisala je priča. Tako da meni je drago što si to završilo na taj način, da je stvarno neko ko je bio dole završi tu priču. Na taj način gde je priča. Kažite mi, evo mural je ovde postavljen, on ide u Kruševac. Mislim da ste vi najpozvaniji da nam date vaš utisak, kako vam se čini? Samo malo glasnije prema meni. Hoću samo da pogledam još. Ja sam još dok je bilo 99. dok je bio rat. I ono, jednostavno, da li sam ja to sanjala ili sam onako u magnovanju, ne znam, jednostavno videla mog sina. Isto je u uniformi, pošto on je poginuo 30. septembra 1998. I onda odjednom ja kažem pa Vlado požuri za kasnicu. Kaže ne, ja sad baš me briga, sad idem gde hoću, radim šta hoću, a još malo pa će i ovi moji da mi se pridruži. Znači, toliko. I onda okolina isto je tako bilo i šarano, sve je prosto kao da gledam, sad sam se tek vratila u tom snu koji je bio još tamo već, još negde početkom bombardovanja i svega ostalog. Isto je tako bilo, svo šarenilo, svega je bilo, tako da stvarno ovo je baš ono kako sam ga ja tada videla, kako mi se prikazao, ali kažem opet, ne znam da li je tu bio san ili nije bila neka moje magnovanje ili nešto, ali uglavnom, eto, to je tako da jednostavno, ne znam, kažem da ovo je jedinstveno i prvi put uopšte da neko u Srbiji radi mural ili već kako ga ne zovemo, gde je uzeo u obzir 98. i 99. Do sada toga nije bilo. Svi koji su radili, radili su na nečiju inicijativu ili na inicijativu nekog od
porodice. Tražili su ili na svojoj kući da stave ili ne znam već kako gde je stanovao. A ovo je baš jedinstveno i prvi put. Kažem, ovo radi se onako i cela 98. i 99. I ja sam zbog toga jako zahvalna prvo svešteniku koji je se prihvatio toga da se to uradi. Zaista, kažem, još jednom ponavljam, ovo je prvi put da neko uzme sve u obzir. Tako da, zaista, nemam ništa drugo. Zaista, bez obzira koliko, evo, dobila sam ispriku mog sina, onaj ko je radio ovo, onda je na kraju radio sliku mog Vladimira i meni je ono spomenuo. Evo ga mural, konačno je gotov, vidimo ga u punom sjaju i lepoti. Moje osjećanja su ovog trenutka pomešana. Osećam se kao starac koji za sebe je ostavio te nebeske heroje i kada je se Srbija setila ovih dana da su ti nebeski heroji spasili Srbiju i doveli do trenutka da i u selu Rabrovac mogu da spominju, da pamte i da ovekoveče dela tih nebeskih heroja. Od Vlade Radojičića do onog koji je poginuo 14. juna 99. godine. A kao vojnik, kao oficir, sam ponosan zato što Srbija se probudila. Srbija je probudila se osvitom da pamti, da ne zaboravlja i da odaje počast i zahvalnost tim herojima. A kada to čini narod, onda je to večno, onda je to neprolazno, onda je to ono što vredi, onda je to što će buduće generacije da napaja i nadahnjuje da čuvaju i brane svoju otadžbinu, da brane slobodu, da brane svoju porodicu, da brane svoju veru. Ja moram da se zahvalim na pozivu, zato što je zaista veliko zadovoljstvo i čast biti danas ovde, videti sve ovo i osjetiti ovu divnu atmosferu. Kažete vi nama, kako je došlo do svega ovoga? Došlo je tako što je, ja sam došao za prelo ovde i jednom prilikom otac Vlada je želeo da upozna heroja s Košarom. Tu je odigrala ulogu najveća moja žena, ona je rekla da će da ga upozna sa herojom, on je prišao, tu je palo prijateljstvo. Ivana je meni rekla šta bi ti bio spreman da uradiš za nekoga kad bi poznao nekog jaka sa Košarom. Rekao sam mi daj priliku da ga upoznao i vidjet ćeš. Tako je nastala ta priča i veliko prijateljstvo i smo se ostvarili kao porodica. Ja sam ovu priču ispričao kroz njegovu priču, kroz Daliborovu, kroz Duletovu, kroz Vladimirovu. Sve pesme, stikovi i tako dalje koji su došli su kroz mene, ali nisu moje. Mene Boži promislio nadahnuo da se ovako izgleda. Ja da se sada vratim nju ne bih bio spreman ovo da uradim i ne bih znao da uradim. Tako da se za sve zahvaljujem Bogu, a moja poruka je nekada svako mesto pronađe svog junaka i da uradi nešto za te ljude koji su činili mnogo za nas. Dakle, slava Bogu, neka je večan spomen palim borcima, a za naše žive da se molimo i da istrajemo. To je to. Jeste vi kao učesnici svega toga i kao oni kojima, uz naravno, oni koji su ostavili svoje živote tamo, da li ste vi zadovoljni učinjenim? Da li ste zadovoljni kako se država opodi prema vama? Da li ste zadovoljni? O tome nećemo. Pobratimo se, obracivali iz stana, ali nemamo. Nećemo da kvarimo ovo. Ovo je nešto što je čovjek... A to znamo svi da nije baš na nivou kako bi trebalo. A da li, kako osjećate? Vidimo ovde, narod je udušelje, narod je srećan što se ovo događa. Mi smo još srećni što vidimo da se nismo gurili džabe.
Meni je otac Vlada vratio veru u ljude. Ja sam verovao u ljude da oni misle da sam ja bio tamo, da ne znam ni ja šta radim, a tek sad vidim da sam radio pravo stvar. Tek sad, posle 22 godine, mi je vratio otac Vlada veru u ljude i shvatam da nisam džaba bio. Samo da se držimo jedni druge i ne treba nam ništa. Otac Vlada je prvo radio ovaj moj mural. I onda kad je vidio kolika je sreća i radost bila u meni, onda je dobio tu želju da uradi mural za 125. motorizovanu. I to je odradio, što se kaže, s Bogom i... A čekajte, jesi ja dobro razumio, otac Vlada je zapravo radio te duboreze? Prvo, da, sve je radio otac Vlada. I gde se nalazi ovaj prvi ovaj mural što je? Kod mene u salonu će biti. U frizerskom salonu će biti. A ova ide za Kruševac, u spomen sobu. Ne iz grupe, nego po. Teškom suzom
snaga u Srpkinje. Haj pa je vojske pokorile nisu kroz vekove mutne nad ognjištem bila ranjenika mila hajduka sakrila. Pa je silnom verom zemlju odbranila. Leti preko nebeskih visina, krila su joj Morava i Drina. Zbogom prvi nerođeni sine, zbogom ružo, zbogom ruzmarine, zbogom leto, jesen i zimo, odlazimo da se ne vratimo. Na tri sveto i na tri sastavno odlazimo na Kosovo ravno, odlazimo na suđeno mesto, zbogom majko, sestro i nevesto, zbogom prvi nerođeni sine, zbogom ružo, zbogom ruzmarine, zbogom leto, jesen i zimo, odlazimo da se ne vratimo. Kad je draga da odlazim čula, za kalpak mi neven zadenula. Kad je draga da odlazim čula, za kalpak mi neven zadenula. Zbogom leto, jesen i zimo, odlazimo da se ne vratimo. Bacite u Bukvare ljutu bitku za Košare. Neka znaju srpski đaci gde su ginuli junaci. Tamo gde su prokletije, gde života bilo nije, nedaleko od Dečana boli svaka srpska rana. I kakva je sudba takva, Obiliće usred pakla. Srpska deca nisu čula gde je mladost izginula. Horde mrskih Arnauta ispod NATO-voga skuta, i po danu i po noći Nopa Saran neće proći. Mrtve više i ne broje, za komandu ne postoje, odjekuje grmljavina od granata i od mina. Branila se otadžbina, ne žalila majka sina, neka znade svako dete 99. Sve do juna, od aprila, krvava je borba bila. Unesite u Bukvare ljutu bitku za Košare. Kaže Bog, draga braći i sestre, kaže naš narod da kada je pop dokon i goveda krsti. Ima to istina, ja sam bio i previše dokon očigledno. Tog 20. juna ove godine sam upoznao čoveka koji je mojih godina, a u sebi nosi veliku priču i teret koji treba ispričati i preneti.
Ja sam želeo da svoje deci prenesem deo srpske istorije kroz igru i druženje i pre svega priču o nekoj tamo deci koje su dečačke snove u jednoj noći pretvorilo u snove viteza, junaka, čojstva i časti. Koliko god da je bilo teško po jedinim trenucima, uvek su mi na prvom mestu bila deca koja su nosila ceo teret karaule košara kojima je sve ovo večeras i pripremljeno. Ja se nadam da ću uspeti da vas kroz ovaj deo programa provedem kroz karalu i prokletije. Neće biti lako. Pa kada pustite suzu za junake, setiste se njih, njihovih majki, očeva, braća, sestara, drugova, pa se zajedno pomolimo za njih u njihovu čast i sve mlade živote koji su tamo ostali. Ovo je moja priča posvećena košarama, a najveća nagrada mi je bila da mogu da ispričam priču o barem još jednoj karauli iz tih 26 km stradanja. Sada bih pozvao pukovnika Ljubinka Đurkovića da vam se obrati, da vam kaže par reči o stradanju tih momaka koji se nalaze na ovom muralu koji učesti deo večnosti. Braćo i sestre, pomađere, Bog. Sa neskrivenim osjećanjima na ovom svetom i uzvišenom mestu dozvolit ćete mi da prije svega pozdravim heroinu nad heroinama, majku viteza nebeskog čuvara srpstva, majku Vladimira Radojičića, Lozanku Radojičić, ovde prisutnu. Sve vas ponosno pozdravljam, ali moram pozdraviti i zahvaliti se, ili se kaže moto klubu ili motocikliškom klubu, moto klub Srbija, koji su večeras doprineli da ovo veče bude ulepšano i da pronose barjak srpstva kroz Srbiju. A potom, i to je neizbežno, junake preživele sa košara, moje saborce, Diku i Uzdanicu, i u ratu i u miru, takozvanu, ne takozvanu, nego čuvenu jedinicu iz celokupnog sastava herojske 125. i svih jedinica koje su branile košare, nesalomljivi džokeri ovde prisutni. I čijeg je sastava? Svijem sastavu je ratovo i nama ovde večeras proslavljeni junački Spale i normalno zahvaljujem oci Vladu i njegovoj porodici koja je u jednom minulom vremenu od nekoliko meseci iznela zamisao ili Božju promisao koji je prošla kroz ovu svetinju da večeras košare spominjemo, bitku koja traje, koja se vodi još uvek, da Srbija pamti i ne zaboravlja, da narod pamti i ne zaboravlja i košare i sva druga stratišta iz 99. iz 98. do Cera, Kolubare i unazad do Mačkovog kamena gde su Srbi branili srpstvo. Ja večeras vam moram reći da se osjećam uz prisutnu majku Lozanku i sve roditelje koji nisu večeras prisutni sa svojim živim saborcima koji nosimo sa košara 119 živih rana i 265 ožiljaka za borcima koji su dali svoje delove tela i da taj osjećaj večeras će biti zapamćen i ostaće upamćen pod ovim nebeskim svodom, pod svodom Svetosavske Srpske pravoslavne crkve, pred našim željama i htenjima je danas osvećene i u osvitu ovog šumadijskog sela
a sutra će se to preneti na Srem, Banat i Bačku, preko sutra na Srpsku Dalmaciju, Hercegovinu, Srpsku Crnu Goru, pod jedan svod u srpskim istorijskim granicama, pod istu znamenitu našu krunu koja objedinjuje naše srpstvo, koje kroz vekovima se prolama i brani i pravoslavlje i naše porodice i ceo civilizovani svet od najezda hordi koje žele bar u jednom veku nekoliko puta da unište svet naše vrednosti. A otpor tome 99. jeste dali su ti dečaci koji su tek stupili u punoletstvo, imali 18 ili ko neko 19 do 20 godina, kada su stali pod svetsku neviđenu neman koja je krenula da uništi srpstvo, a oni branili, viteški branili svoje porodice, svoju otadžbinu, svoju veru, svoje svetinje, pravoslavlje. Nije neka tajna, a da danas se ne može reći da su oni bili na košarama vrh srpskog mača u svim pobedama koje su branile srpstvo, a taj vrh je bio zaliven njihovom hrabrošću, njihovim junaštvom. Oni su bili i ostali i ostaće kroz vekove, a to večeras svi mi vidimo i ostaće tako nezaboravljeni kao dijamant srpstva. Oni, ja to moram reći večeras, a mnogi to znaju i do sad je puno toga rečeno, oni su ginuli i branili otadžbinu, zadnje reči su im bile: za ovu svetinju, za ovu otadžbinu vredi umreti. Ginuli u paklu, u memli, u blatu, pod rukom Božjom i komandom svojih pretpostavljenih, a molili se Bogu kada umru da odu u raj, jer pakao prolaze tu na košarama u tom pustolovu gde se ne zna da li im je neprijatelj bila NATO avijacija, NATO vojnici koji su jurišali na njihove položaje ili surovi vremenski zemljišni uslovi gde je teško opstati i u miru i u lepim letnjim danima, a ne na minus 17 pod svakodnevnim, kada u jednom satu se menjaju nekoliko godišnjih doba, kada se ledi vazduh, a da ne govorimo kako treba preživeti u tome. Nećete mi zameriti na potrešenim emocijama mojim, nije njima bilo lako, ali oni nisu znali da je to težina koja im nadvišuje svetinju koju brane. Zato su časno, pošteno, viteški branili i odbranili Srbiju, svoje svetinje, svoje porodice, a mi danas, a to nam je večeras poručilo ovde na ovom svetom mestu Rabrenovac, kao šumadijsko selo, kao cela Šumadija, kao cela Srbija, da u tom osvitu, a najveći genocid bi bio da ih zaboravimo, da ih Srbija zaboraviti neće, da ih narod pamti, neka su živa njihova večna dela, neka ih Bog zaštiti u raju, žive preživele borce, neka sveta srpska crkva ih primi u zagrljaj i da nam što duže požive zajedno sa vama, sa srpskim rodom, ma gde on bio. Hvala vam i da ste živi zdravo. Noć pre karaule. Svako od nas se zapitao da li će dočekati još jedan zalazak sunca u ovim šestim ili sedmim čizmama koje zaduži smo kao vojnici moje zemlje Srbije. Oprosti, Gospode, meni grešnom što na kamenu svete zemlje Tvoje razmišljam o nekom životu budućem koji bi mi bio nagrada za sve što sam za ovu zemlju dao. Pa opet pogledam oko sebe, prolaze mučenici sveti ovom krvlju natopljenom zemljom, pa mi na svakom iskušenju mom za svetli krst cara Lazara i svetih kosovskih mučenika, čije duše
još ovom zemljom hode. Nisam ja prizvan da budem deo istorije srpske, ja sam na početku svog života sa svojih 20 godina, a ima i mlađih, evo ih, tu su pored mene, sa leve i desne strane moje. Sanjam kako mi majka i otac svadbu prave, vesele se, kao i svi drugovi moji, sanjam majku, brata svog rođenog Sejo moju milo. Lepo i toplo mi je oko srca, a nekako od nogu počinje da se razliva neka toplina, pa mi celo telo obuzima taj osjećaj. Bože, hvala ti za ovaj trenutak. Prestao je strah, više se ne plašim. Za ovu zemlju vredi poginuti. Ne znam te, ali prenesi moju priču ljudima da znaju. Napiši i moje pismo majici i mom nerođenom sinu. Stari će već razumeti. Teško je, znam, odreći se svega, kao i ptici kad iz gnezda prvi put poleti. Kad poleti, veruj, znaćeš. Hvala ti, rode moj, što sam se kao Srbin rodio i za Srbiju poginuo. A mojoj braći poruči da još uvek držimo karaulu. I da od malih, uskih zemaljskih staza čuvamo put do nebeskih, širokih visina. Jedne noći hladne, zima kad je bila, Srpkinja je majka čekala svog sina. Čekala je sina, molila se Bogu, s košara da dođe, donese slobodu. Al' umesto njega pismo joj je stiglo, od sina junaka i na noge diglo. S ovog boja, majko, povratka mi nema, ko košare čuva, zna da zlo se sprema. Ja ti, majko, živ se, vratit kući neću, i sad već u crkvi zapali mi sveću, da Bog meni pokoj s junacima poda. Skupom cenom, majko, plaća se sloboda, a sina mog uči, ovo mu kaži, tvoje otac sine na nebeskoj straži, tamo gde je Lazar svoju glavu dao, na Kosovu svetom i tata je pao. Pa je onda sine uz Lazara stao, a Hristos mu odmah carstvo večno dao. Ko ne pamti podvig s košara junaka, ne ga stigne kletva kosovskih junaka. Ko ne pamti podvig s košara junaka, ne ga stigne kletva kosovskih junaka. Ko ne pamti podvig s košara junaka, ne ga stigne kletva kosovskih junaka. Mama, kad odem, nemoj plakati. Neću ja daleko. Jano, napravo. Eno, tamo do prvog oblaka, do prve zvezde. Kad odem,
Ostavi prozor do pola otvoren, da zratim noću. Da te gleda mama dok spavaš i da te poljubim. Da te čuvam dok tvog sina sanjaš. Mama, kad odem, nemoj plakati. Raduj se. Raduj se jutru. Raduj se suncu. Raduj se novom danu. Raduj se mama mojoj Jeleni i mom Lazaru. Kad odem, nemoj da im čitaš, mama, šta sam napisao. To su samo reči. To je nebitno, mama. Ima nešto mnogo bitnije. Da sam vas voleo. Sanjao. Da sam disao za vas. Mama, kad odem, nemoj plakati. Evo, ja ću tu, do onog oblaka, do one zvezde, iznad naše kuće. Tamo je tata. Da vas gledamo i da vi nas gledate. Mama, čuvaj mi Jelenu i Lazara. Znam, mama. Bio je mali. Nije me zapamtio. Kad prođe vreme, kad moj mali Laza poraste, dođite zajedno. Evo tu, ispod mog oblaka, ispod moje zvezde, da vas vidim, mama, i da vam namignem. I da moj mali Laza meni namigne. Ne, mama, nemojte plakati. A meni je dobro. Ne bole me rane. To su rane za moj narod. Za moju Srbiju. Za mog malog Lazu. Ne, mama. Nemojte plakati. Ja sam tu. Iznad prvog oblaka. Iznad prve zvezde. Sa mojim tatom na nebeskoj straži. Sine moj, evo pišem ti kao da te znam. Bio sam sa tobom kad si se rodio, kad si se prvi put nasmejao, krštenje ti sa kumom napravio. Bio sam sa tobom kad si u prvi razred pošao, prvi put se potukao, zaljubio, oženio i kad ti se prvi put ćerka rodila. Sve sam to prošao sa tobom, sine, a da ti ni malenu glavicu nisam poljubio i prstima kroz tvoju kosicu prošao. Nemoj se ljutiti na tatu, sine, sve je ovo da bi ti imao lepu budućnost i da se sećaš prošlosti, a ne stidiš svog starog. Zagrli majku, sine, i poljubi u čelo. Tatu večeras čeka teška borba. A mom starom reci da me ne traži. Naći ću ja njega kad mi se završi straža. Ove divne i potresne reči, autorsko delo su našeg oca, dobrog oca Vlade, i on ih poklanja herojskoj 125. motorizmanoj brigadi. Sunce i živote moji, čedo moje, nemoj da misliš da majka ne zna da te više neće videti.
Voli majku sine, voli me trnje u srcu svake noći. Majka je sine tebe rodila, pa me boli što te više neću zagrliti, pa kao nekad u naručju držati. I kao kad sam te rodila i prvi put u tvoje oko duboko pogledala. Mjesec vrh košara, grobnice ga srpske skrile, jezni mehom dah damara, jecajem gorske vile. Smrtnim ropcem šuma zbori, vratite se braćo mila, zar vam muški rs ne kori, po sestrima vaša vila. Odsekli ojci u vojke, sustigla je mrska hajka, al se ne da zorđe bojka, na gorkinja vaša majka. No krstače ove straži i amanet vitezova, junačke im rane blaži, starom pjesmom sa Kosova. Tiho tuži i zapjeva, ne navikla na okove, ko kosovska negdje deva, mrtvu braću pjesmom zove. Vratite se, sokolovi, vratite se, meni amo traže od nas prađedovi, da dušmane išćeramo. Bižite se, divjunaci, počivati ne smijete, treba jaram da se zbaci i da opet poginete. Nema kosme ko da brani, trulije su njine kosti, dižite se opjevani, a njima nek Bog oprosti. Oni mrtvi svijetom hode, a nijesu ni bili živi, hajde braćo ustaj rode, juriš sokolovi sivi. A ja gledam lijuć suze, gdje nas mrtvi žive kade, ko nam braćo dušu uze, svi za bilo mi smo ljude.